Umutili smo bilanca. Evo sad ćemo dodati brašno sa praškom za pecivo. Ide cijel prašak za pecivo, pošto je to teška masa. Ovo si tu imate kod Kenjeza da kupite. Znači, mnogi mi pitaju, bako, gdje si kupila sito, to sam kupila pre jedno, da li godinu, dve, ne znam. Samo znam da sam našla kod Kenjeza, dodajemo žumalice. I sad kad smo to sve dodali, dodat ćemo jogurta, oko 180 ml do 200. Dodat ćemo prvo sir, odnosno ne sir ćemo zadnji, dodat ćemo prvo suho mesnato, kisele krastavčiće i papriku. Zatim dodajemo ulje. Ulje dodajemo na jednu šoljicu. To je oko 100 ml maslinovog ulja. I na kraju dodajemo sir. I jedan i drugi. Jako bogato. Što se kaže prebogato. Pogledajte. Zaista je fantastično. Sve ćemo to sve fino lagano, znači mutite jaje u nekoj većoj čini da možete to lepo da izjednačite. I sad polako. Mere su vam potpuno tačne, znači ne morate da brinete. Jednu tepsiju. Sad ćemo tačno da vidimo kolike su divizije. Idemo. 28 sa 24. Obložite ih pek papirom. Znači pek papirom. Ili podmožite jednostavno podmožite sa uljem i pospite brašnom i istresite masu. Kad tresite, pogledajte da li vam je sve fino izmešano. Ovo možete praviti i upola. Ovo vam je ceo recept.
Meni je ovo zaista najbolji, ali najbolji recept za ovu pitu brzinsku, carsku pitu, pitu bez kora, eto, zovite je kako god hoćete, ali je fantastično. Učujemo je sad cijelo štos ove pite, da je dobro ispečete. Ja ovakvu pitu pečem cijelo sat, znači cijelo sat je pečem na 190 do 200 stepeni, zavisi. Ako vam je staviš pored, stavite slobodno to na 200. Pred kraj, ako vidite baš da je dobro ispečena, odozgo vi je pokrijte malo sa aluminijskom folijom. Odozgo možete posuti malo ako želite susama. Ja neću ovoga puta ničim. I idemo odmah u red. Rena mi je ugrejana. Kažem, na 200 stepeni, pustit ću ga na 200, možem kasnije da negde 20 minuta pred kraj da smanjim, eto, na primjer na 180. Pogledajte uvek, odlučite sami, zavisi kakav vam je šporet. Ja imam novi šporet sa ventilatorom, zaista jako dobar gorenje i jako sam zadovoljna sa njime. Vidjeli ste sigurno par puta, onaj ugradni, fantastičan. Idemo, duše moje. To je zaista jedan jako dobar recept, ostanite do kraja da pogledate. Evo mene sa novim receptom, sa fantastičnim receptom, divnim, zaista rastresitim. Ovo je vrhunsko. Samo da znate koji je ovo ukus. Kao najfinija slana torta, najfinija. Tako je mekano. Napomenula sam na početku da će to biti dobro, jer je to ispravan recept. Zaista vrhunsko. Nije mi još to jasno i nikad neće biti jasno dok sam živio. Kako pojedini neće da ovako nešto prave? Kuhana jela. Ovako divne, na primjer, pite. Pa to je san snova. Prelepo. Što reći osim... Hvala ti Bože za ovako divan recept. Vrhunsko. Koja lepota, koji ukus. Prefinje. Prefinje. Ne treba soli uopšte, bar meni. Što je dalje? Ovo da jedeš pa da se razvoliš. To je svi, dragi moji. Vrhunsko. Pošaljite neki lajkić, napišite neki komentar da vam se dopada. Prijavite se na kanal. Skinite aplikaciju. I družite se samo. Čekajte me opet sutra ujutru ponovo. Biće opet neki novi recept. Duše makine. Obavezno probajte. Zaista je jako, jako dobro. Aho.